Poštovani gospodine predsedavajući, poštovani gospodine ministre, imamo set zakona iz oblasti pravosuđa koji su poslani ili poslati u Skupštinu Srbije po hitnoj proceduri i naravno da oni regulišu za naš pravosudni sistem, za građane Srbije, za ostvarivanje njihovih prava, pa čak i za evropski put Republike Srbije, jako važne segmente života koji su do sada u većoj ili manjoj meri bili neregulisani ili su bili regulisani na neodgovarajući način. Tu se slažem potpuno sa vama, gospodine ministre, mislim da je mnoge od ovih stvari trebalo uraditi ranije. I mislim da ovde ima stvari u ovih pet zakona koji se nalaze pred nama, u kojima ima vrlo pozitivnih, dugo očekivanih promena. Ja mislim takođe da ova hitnost kojom je urađeno ovako nešto možda nije bila neophodna u ovom trenutku. Tu se pridružujem kritikama određenih kolega koji su u tom pravcu govorili. Takođe mislim da razgovarajući sa ljudima koji se nalaze u praksi našeg pravosudnog sistema, postoji jedna realna bojazan da se ovim predlozima stvara dodatni haos i da se kroz multinomiju i kroz stvaranje novih propisa, kroz usitnjavanje regulative naše pravne prakse i života pravnog, stvara dodatna jedan sistem gde će se svaki detalj regulisati na način koji do sada možda nije bio, što u praksi stvara ogromne probleme, kao što znate. Meni je drago da je neki od ovih predloga zakona i izmena zakona koje ste dostavili Skupštini Srbije sadrže razjašnjenja u odnosu na pređašnju praksu i ja ću vrlo kratko pokušati i tih stvari da se dotaknem. Ono što je takođe vidljivo, da smo danas imamo priliku sa vama da razgovaramo o ovim predlozima, ali takođe imamo priliku da razgovaramo sa ministrom koji je, moram da priznam, iako nerado, ali moram da priznam, često u Skupštini Srbije i često u odborima Skupštine Srbije. U tom smislu vi zaista jeste politička operativna devijacija u odnosu na vaše kolege. I meni je to drago. Takođe, ono što mi nije drago je da često razgovaramo o ovim stvarima a posteriori, dakle nakon što se neki problemi dese. Ja smatram da vi vodite jedan jako važan sistem za Republiku Srbije i njene građane, koji bi trebao mnogo više da ide u korak i ispred događaja koji nam se dešavaju, naročito u pravosuđu. Mislim, čuli ste i ovde od strane poslanika, čak i većine, da imamo nekoliko miliona nerešenih predmeta. Ja znam da vi lično niste za to odgovorni, ali jeste pokazatelj bolesti našeg pravosudnog sistema, a kao što znate, očekivanja su bila ogromna od toga koliko će se on reformisati i na koji način. Žao nam je što nema nikakvog izveštaja o dosadašnjim rezultatima primene zakona koje ste dostavili. Žao nam je što i dalje nemamo, iako ste danas se delimično verbalno dotakli dostignuća puštanja na slobodu pre vremena ljudi osuđenih na krivične sankcije, koje je vaša vlast prvu stvar koju uradila je usvajanje tog zakona. I drago mi je da ste bar o tome govorili, ali mi nije drago što i dalje nemamo nikakav jasan prikaz toga kakve su finansijski uštede ostvarene novom mrežom sudova, na primer, ili kakve su, sećate se, prošli put smo o tome razgovarali, vi ste tad rekli da će u nekom periodu to biti dostavljeno Skupštini. Mi bismo zaista želeli da vidimo koliko je zaista uštede donelo to građanima Srbije i našem inače opterećenom budžetu. Ono što je isto tako vidljivo, ne samo oko mreže, već mi, ministre, imamo evidentan rast kriminaliteta. Vaše ministarstvo, mislim, je moglo da dostavi ne samo vezu između onih 2.500 ljudi koje ste puštili iz zatvora pre vremena, već i, da kažem, okret i pogled na ono što se sada dešava i koji su uzroci toga i kakva je neposredna veza između zakona koje nam dostavljate i trenutne vrlo, vrlo loše bezbednostne situacije u Republici Srbiji. Ja ne vidim takođe objašnjenje koliko će realno uticati ovi predlozi zakona koji su, ponavljam, nepotrebno doneti po hitnom postupku na ubrzavanje sudskih postupaka i plašimo se da uz blagi okret na ono što je juče raspravljano, da ulazimo u problem
da će možda neki ljudi koji imaju više para moći da izbegnu služenje krivičnih sankcija u zatvorima, a neki će moći kod kuće da ih služe. I tu vi vrlo dobro znate da je ostalo dosta nejasnih situacija, barem meni, do koje mere i kako će to moći da se izbegne arbitrernost koja je, nažalost, obeležila rad pravosuđa u toj oblasti u prethodnom periodu. Ne bismo želeli da prisustvujemo i dalje situacijama u kojima narod priča o tome da neko ima pravo na nanogicu, a neko mora da ide u Mitrovicu. I to su stvari koje ste i vi odgovorni da pokušate da otklonite u okviru vaših nadležnosti, podvlačim. Dakle, da ne bude nerazumevanja. Ono što se tiče zakona o pravobranilaštvu, mi imamo sad situaciju da suštinski menjamo naziv organa i neke moje kolege su o tome pričale, ali ne vidim nešto drugo da se tu menja i dalje mi nije baš najjasnije niti opravdanje za hitnost, niti neki dodatni motiv, osim što se menja naziv organa, dakle, on se više ne zove na jedan način nego na drugi. Imamo sličnu situaciju oko posredovanja i medijacije. Zakon o medijaciji donet 2005. Sada imamo zakon o posredovanju. Medijacija je ružna reč stranog porekla, nije srpska, pa sad smo to promenili. Vi znate da od 2005. taj sistem realno nije zaživeo i nije dao rezultate i tu se, pretpostavljam, slažete sa mnom i ja bih zaista voleo da mi vidimo da ovaj problem zaživi, jer ako ne zaživi, naši sudovi će biti, nastaviti da budu zatrpani predmetima i neće biti u mogućnosti da rešavaju probleme koje tište građane. Vanparnični postupak po zakonu koji danas delimično menjamo je regulisan zakonom još, kao što znate, iz 1982. Ja sam, naravno, pažljivo pročitao sve zakone, video sam da se iz terminologije izbacuju mrski termini organizacije, društveno-političke zajednice i slično. Ali i dalje mislim i smatram da je bolje bilo da ste doneli novi zakon već sada. Ne verujem i ne vidim, znajući da imate dobar tim oko sebe, da je to bio prevelik pravnički izazov, realno. A s druge strane, moram da priznam da sam navikao da često, prateći ogromna očekivanja građana od toga šta ćete ne vi lično, nego vaša vlast uraditi, onoga što se realno desi u Skupštini, da postoji izuzetna diskrepanca. Takođe, drago mi je da je ovim definitivno revidiran stav vladajuće većine u odnosu na to kad su bili opozicija, zato što tada ste tvrdili da je uvođenje privatnih izvršitelja neustavno i to je bilo 2010. godine. Postojala je i pravna aktivnost tadašnjih radikala, sadašnjih naprednjaka i govorili ste da su to strašne stvari, da to mora pred Ustavni sud i tako dalje. Mislim da je dobro da ste predvideli vraćanje mogućnosti odlaganja izvršenja, zato što to jeste stvaralo brojne probleme i stvaralo je u nekim slučajima nepremostivu prepreku za građane. I mislim da je normalno i u skladu sa Ustavom stavljanje mogućnosti odlaganja izvršenja, ali takođe sve ovo što ste drugo predvideli, ne vidim toliko neke značajne izmene osim dodatnog preciziranja terminološkog i tako dalje i tako dalje. Mislim da je dobro što su mesno nadležni izvršitelji postavljeni, dakle govorimo o izvršiteljima sad. Dobro je što je izbegnuta opasnost da tamo gde nemamo osnovni sud ne može da prati nove promene zakona koje ste predvideli, ali ono što me zabrinjava, kao i te izvršitelje koji sada se jagme i čekaju ko će se pre dohvatiti naplate potraživanja u odnosu na komunalno nenaplativa iznose, jeste kako će oni biti određivani. I ja sam video da je ovde predviđena opcija bila ili još uvek, sad nisam siguran, tu mi je ostalo malo nejasno, znam da ćete vi pojasniti, da li se oni sada rangiraju na osnovu prezimena ili će biti na kraju kompjuterski određivano ko će preuzeti predmete. Ja mislim, naravno, da je ovaj prvi sistem vrlo loš, zato što onda neko ko se preziva, recimo, Šešelj ili Šešum, neće nikad doći na red, a onaj ko se preziva, ne znam, Alimpić, Aligrudić ili ne znam kako, će biti verovatno favorizovan u tom smislu, ali vi ste tek na B, kolega, pa hteo sam da napravim dva ekstrema. Prema tome, ja verujem da ćete vi to
pojasniti meni. Dakle, zaista pitam ovo iz očigledno nedovoljnog razumevanja tog dela. Važno je naravno da se izvršitelji, privatni izvršitelji više ne gledaju kao utjerivači dugova, ali smatram da smo svi zajedno zakasnili sa pokušajem da se to ne desi i mislim da to, nažalost, još uvek postoji. I mislim takođe da u okviru predloga zakona o pravobranilaštvu mi, sad izvinjavam se što se vraćam na to, mi iz Demokratske stranke ćemo tražiti i kroz amandmana, ja vas unapred obaveštavam šta je naša namera, da ovu komisiju koja će se formirati, Komisija za sporazumno rješavanje sporova, da u okviru nje postoje dva predstavnika Ministarstva finansija i tri predstavnika Ministarstva pravde. Zato što smatramo da jednostavno je u pitanju osetljiva oblast, potrebno je više znanja i stručnosti i u redu je da ljudi iz finansija znaju stvari koje se tiču finansija, ali ljudi iz Ministarstva pravde tu definitivno mogu da pomognu, recimo u proceni mogućnosti uspeha u sporu i tako dalje, kvalifikovanije mogu dati ministarstvu nadležnom ljudi iz ministarstva nadležnog za pravosuđe. To će biti recimo naša namera. Mislim da vama je jasno da su ovih pet zakona koje ste dostavili neophodni Srbiji, da oni možda kasne, da oni možda nisu sveobuhvatni. Imamo mi zamerki. Smatramo da ako sve ostane u ovom obliku, ne možemo glasati za, ali takođe smatramo da su ovi zakoni, kako su predstavljeni, neophodni Republici Srbiji. Naša zamerka se odnosi pre svega na to zašto niste dublje, jače, bolje, više krenuli u reformu koju dugo najavljujete, zašto se toliko ide u novu produkciju normi u našem pravosudnom sistemu, zašto najzad naše pravosuđe i ljudi koji rade u okviru pravnog poretka ne mogu najzad da se suoče sa sigurnošću koju ste obećavali, zašto i dalje nemamo ništa ovde što će značajno da preokrene katastrofalni položaj našeg pravosuđa i pad koji, nažalost, postoji i koji vaša veličanstvena pobeda nije uspela da zaustavi. Dakle, silna razočarenja i stvari koje su na mnogo višem stepenu očekivanja i nade od strane građana nego što može pet, do duše, važnih zakona da promeni donetih po hitnom postupku na način koji zaista ne ostavlja previše materijala ovde, niti da se nečim dičite vi, a niti da mi nađemo previše grešaka sa druge strane. Ono što su greške treba ukazati, ono što su predlozi treba ukazati. Naš osnovna zamerka vezano, mislim da je to koleginica Martinović rekla, sve što se tiče ovih pet zakona, ali svakako smatram da kada neko u ovoj skupštini govori o dnevnom redu ili redu vožnje, nije ništa veći prekršaj nego neko ko govori o glavi u pesku. Pa da te stvari izbegnemo u budući, da pričamo o zakonima ili onome što u njima valja ili onome što u njima treba popraviti i dopuniti, i verujte da smo mi zaista ovo podrobno pregledali, nejasno nam je zašto se neke stvari parcijalno menjaju, nejasno nam je zašto niste doneli nove zakone, nejasno nam je zašto se zakon o parničnom postupku, koji je toliko bitan i dugo se najavljuje, opet menja u jednom delu, iako smo čuli da će uskoro biti, ako sam dobro razumeo, nov zakon ovde predstavljen. Nejasno nam je zašto ceo naš pravosudni sistem od tužilaštva, pravobranilaštva, beležnika, advokata, ljudi koji se bave svakodnevnim notarima, svakodnevnim problemima građana, stalno čeka kada će se završiti reforme pravosuđa, stalno čeka neke korenite promene, stalno čeka novo prilagođavanje, a mi ovde smo imali zaista neke stvari koje samo ili usavršavaju ono što je bilo loše, ili uvode neke nove stvari koje su trebale daleko pre da se uvedu, ali zaista bez nekog prevelikog domašaja. Ne vidim u ovome, dakle, ništa ekstremno dobro, ne vidim ništa ni ekstremno loše, odmah da se razumemo, ali smatram da hitnost nije opravdana, smatram da vaše ministarstvo ima mnogo više kapaciteta, smatram da
i juče smo o tome pričali, treba hitno da se formira komisija parlamentarna za stanje u srpskim zatvorima, to i dalje nije urađeno. Ima tu puno stvari koje moramo uraditi zajedno, a s druge strane ja sam čuo vaše izjave oko stanja u srpskim zatvorima, gde ste se poredili s Italijom, to je dobro, zato što je njihovo stanje gore. Ali isto tako vi znate da bi naši zatvori bili puniji za preko 2.500 ljudi da ih niste pustili. Stanje u našim zatvorima je katastrofalno. Ne u svim, ali u većini je zaista loše. I prebukirano je i ne vidim, prosto ne mogu da ne primetim da znajući praksu do sadašnju, pri čemu ne aboliram ni jednu vladu, ni jedne organe sudova, pravosuđa, mi smo do sada imali, poštovane kolege, toliko zloupotreba da je, nažalost, izuzetak postao pravilo. I zato, zaista, mislim da ste i vi, ministre, znajući za vaše znanje i znajući za vaš tim, mogli ovu Skupštinu da, pod znacima navoda, počastite sa sveobuhvatnijim pravosudnim paketom od ovoga koji ste nam dostavili. Mogli ste vaše pravne bravure verbalno da iskažete o nečemu sadržajnijem. Mogli smo ovde da razgovaramo o nečemu sistemski uređenom, a dobili smo zaista, bez ikakve loše namere, ne s vaše strane, nego od nekih kolega ovde zaista vrlo interesantne, nekada i smešne komentare, gde vi kao ministar pravde, čovek koji ima znanje, treba da sluša od nekih poslanika iz većine, čak ne iz naprednjaka, o tome šta znači koji termin, šta znači šta ovde što piše. Znate, tako da mi često imamo trostruku ulogu predlagača zakona. Ja isto tako molim da pokušamo i tu praksu u budućnosti da izbegnemo, jer nama je dovoljno kad nam vi kao nadležni predlagač to objasnite, a druge kolege, ako su već u okviru ovog naprednjačkog mora od 208 poslanika, onda neka nađu neki drugi način svoje aktivnosti, a ne da ponavljaju ono što ste vi rekli i podlače termine koje smo već čuli. Da ne govorim o tome da smo čuli neki ovde izlive objašnjavanja javnom beležništvu sa osvrtom na naš romantizam i fenomenalno stanje pre Drugog svetskog rata. Verovatno bazirano na serijama Mir i Jam i Monte Video, Bog te video, pa ljudi misle stvarno je tako bilo u staroj Jugoslaviji. A Boga mi nije bilo, ako već priča o autoritarnom režimu. Prema tome, to je meni žao, recimo, što socijaldemokratske kolege i druge stranke sa levice nekako ništa ne primećuju, ćute, valjda misle dok smo u vlasti, toplo je, pa šta nas briga, ko šta ovde priča. Naše pravosuđe je u problemu, tu se slažemo, treba puno da radimo svi zajedno da ona bude u boljem stanju. Plašim se, ministre, nije mi jasno iz kojih razloga, sem da objasnim vašom izuzetnom temeljnošću, zašto neke stvari ne idu malo brže i ne idu sadržajnije, zaista, mislim, shvatite ovo kao pozitivnu opasku. Ne razumem zašto čekamo na neke važnije zakone, nove zakone da dođu u Skupštinu, zašto ovde razgovaramo o nekim stvarima koje su potpuno normalne, koji su mogli biti stavljeni u paket od 10 zakona, ako hoćete, ovako bi mogli da ih rešimo mnogo, mnogo brže. Eto, to je ono što, naravno, ja bih voleo da čujem od vas određeni odgovor ili bilo šta, i zbog toga, naravno, ću i završiti ranije, i uz molbu da pokušamo da svi zajedno ono što se dešava danas u Srbiji u smislu ugrožene bezbednosti, u smislu nefunkcionisanja našeg pravosuđa, i u smislu nepripremljenosti tužilačkog sektora za promene koje su nastupile, u smislu stalnih kritika, nerazumevanja, u smislu toga da i dalje imamo nerešenu situaciju, još uvek ponavljam, sa predsednicima sudova, da nemamo jasnu situaciju sa stranačkom pripadnošću, da nemamo jasnu situaciju sa time šta, kako će se ova medijacija u praksi, ne medijacija, posredovanje, sprovoditi, koliko će ljudi to zaista da koriste, koliko će biti ohrabreni, koliko će predsednici sudova imati mogućnost i zaista nedvosmislenu, nezavisnu želju da nikoga ne favorizuju. Koliko ćemo imati mogućnost da se, kako ste vi rekli, stvara kartel u okviru ljudi koji se bave, recimo, privatnim izvršiteljima. Jer se stvara kartel. On se donekle razbija, ponavljam, znači ovo nije kritika, ovo je pohvala. On se donekle razbija odredbama koje vi predlažete.
ali mi nije jasan deo oko toga ko će dobijati koji predmet. Evo iskreno, da li će dakle, neko ko se preziva Šešum ili Šešelj dobiti, ili će neko ko se preziva Babić uvek dobijati isti predmet. Ne isti predmet, nego predmete. To je prva stvar. Drugo, kompjuterski. Ne znam da li ikad išta, nažalost, u našem pravosuđu funkcionisalo na osnovu kompjuterske tehnologije. Ja bih voleo da tako bude zaista. I ako je to urađeno, i sama ta stvar je, mislim, dobra i pozitivan iskorak. Ali ponavljam, nekako se stalno bavimo onom čuvenom višnjom na vrhu torte, a slabo se samom tortom bakćemo u našem radu. Ja vas dakle pozivam da pređemo na ono što je fundament pravosuđa i da se te stvari najzad regulišu u nekom jasnijem smislu. Hvala.